U nedelju se igra utakmica, zadnja utakmica ovog prvenstva sa Sinđelićem. Biće predaja pehara od strane predsednika Fudbalskog saveza, pa je ovo prilika da pozovemo sve ljubitelje fudbala da dođu u nedelju na stadion, da zajedno proslavimo titulu. A na ovo pitanje, pa mi smo počeli o tome da razmišljamo i da radimo i pre nego što se sve ovo, evo kažem, pre nego što smo došli do kraja ovog prvenstva. Ima potencijalnih kandidata koji bi mogli da dođu u naš fudbalski klub, ali kažem, u ovom trenutku ne bih mogao ništa konkretno da vam kažem. Osnovno je sačuvati kostur tima koji je bio u ovoj, odnosno u ovoj sezoni i koji se čini mi se pokazao jako dobrim. I naravno za tu prvu ligu će nam biti potrebno i adekvatno pojačanje. Znači, radi se na tome, ali narednih dana ćemo i tekako o tome mnogo razgovarati.